izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Tijana, Ivana, Zorana. Tuberkuloze, pa je ovo in memoriam. Ako izgledaš ružno, njega zoveš. Neću da izgledam. Daj da gurnemo stepenište. Outfit puca. Vjerovatno pod pritiskom kad sednem, znaš, ovo nije rastegljivo. A? To nije stavila konak da neće mi sašije sreću. Ne. Treba mi za večeras radim neki striptease bar. Ko ti se više dopao kao partner u plesu? Ovo je jedan nekako bio suptilniji. Ajde da vidimo šta je za tebe to. Vidiš da sam sreć! Upalite sa mnom sveće, kao da me nema. Ima da pršti, stvarno bio bi red. Ako ja budem crtala, ukapsit ćemo. Ne odoljim da molim. Da se neko mlade! Ne odoljim da molim i to na sitne komade su dve različite pesme. Kakve sitne komade? Ne odbija! Šta se bre ne odbija? Poziv! Da kleči!